I pa za svima ljudi, ovo je video kako ja vežem skosavicu, evo je jedna obična skosavica. Treba nam silik, ja sam uzeo malo deblje da vam pokažem kako to izgleda. Znači provučite tu, sad imate dva kraja, da se vidi, stavite ovako. Sada tu provučete oko ovoga 5 komada. 4, 5 i sada provučite to. Ovo zategnete ovako. Kada je tu, malo zategnete ovo. Ovo odrežete. Možete skroz do kraja, ali ja pustim malo. Da se vidi čvor. Evo zoom. I to bi bilo to. Idući video ide kako sam rastavljao i podmazivo mašinicu. Okuma cem kangur. I to je to. I vidimo se u idućem videu.